Čestitam prvo, čestitam ekipi Pirota na, na fair i korektnoj igri. Naša mlada ekipa danas možda učinila i nemoguće. Čestitam momcima. Jako su dobro trenirali, spremali smo ovu utakmicu dobro, loše smo otvorili, pokazali ponovo karakter, mislim da ova mlada ekipa može ponovo. Da, emocija što je možda najbitnije, da, da su vaši nekako sa više energije, sa više borbe, sa više želje i zatvorili ste dobro Đonlića i Filipovića i rešili meč. I još nešto da vam kažem, u prvom poluvremenu ste imali 22 skoka. Znam. A naši samo 12. Znam, to je, jeste naša, naša ovaj, najbolja strana, skokovi. Đonić i Filipović su možda dva najbolji igrača u, u ligi sa najvećim iskustvom. Spremali smo se za njih dvojicu kao i za cijelu ekipu Pirota, koji i ostali igrači su jako dobri. Igrači su lepo odreagovali, hoću vam reći da ova mlada ekipa jednostavno mora da ima dobru energiju u svakom momentu i jednostavno ako se ne bacaju, rekao sam im, ako nisu krvava kolena danas, ne možemo ništa uraditi, ako nisu krvava kolena do kraja sezone, nećemo ništa uraditi, a uradit ćemo puno. Mlad trener, mlada ekipa, velika borba, ja ti čestitam. Hvala. Retko je ko dobio Pirot ovde. Hvala. Svaka čast. Hvala.